Ovde u Sremskoj Mitrovici, u delu prve brigade naše vojske, čini mi se da smo mogli danas da vidimo obučenost, pripremljenost, posvećenost i predanost u radu naših tenkista, ali da vidimo i promene koje unosimo u naše artiljerijsko-raketne jedinice. Mislimo da su artiljerijsko-raketne jedinice jedan od najsnažnijih delova naše armije i videli ste, mi smo na početku pokazali kako je to izgleda i dalje danas, ali kako je uglavnom izgledalo ranije. Zatim ste mogli da vidite sve ove nove modularne oblike koje radimo, gde ćemo imati dvostruko manje posade, dakle dvostruko manje rizika za gubitak ljudskih života, ali istovremeno sve je automatizovano i najvećim delom urađeno u našim srpskim fabrikama, dakle od vozila, od platforme FAP-ove iz Priboja do svega onoga što rade, do raketa koje radi Krušik Valjevski, i verujem da ćemo dodatnom podrškom i pomoći, naravno i prve petoletke bez koje malo toga bismo mogli iz Trstenika da uradimo. Posebno je važno da ćemo do kraja godine imati 12 pasarsa u Vojsci Srbije, to su vam ona oruđa gde ćemo imati i rakete sa strane, ali ćemo imati i 40 mm topove, dakle vrlo, vrlo, vrlo efikasno ozbiljno oruđe i oružje, tako da gledamo da našu industriju u teškim uslovima, kada Amerika ne ulazi u nove ratove kao što je to uvek bio slučaj ranije, dakle kada nemate mnogo tržišta za prodaju oružja, onda gledamo kako i na koji način da osnažimo svoju vojsku. Istovremeno to je za nas važno jer mi ne možemo da pratimo poklone i donacije koje pojedine NATO zemlje u okruženju dobijaju od Sjedinjenih Država, Nemačke i drugih zemalja, dakle, i onda moramo sami da se borimo, sami da čuvamo svoj mir, sami da čuvamo svoju budućnost. I ja sam ponosan na naše oficire, na naše podoficire, na naše vojnike. Oni u, bez obzira na to koliko smo mi povećavali plate vojsci u prethodnih 4 ili 5 godina, i dalje to nisu uslovi kojima bismo svi mi mogli da budemo zadovoljni. Verujem da ti uslovi mogu da budu i značajno bolji u budućnosti. U svakom slučaju njima hvala. Ovde ste mogli da vidite i u ovim novim hangarima koje smo izgradili u prethodne 3-4 godine. Dakle, i ova kasarna je bila bombardovana 99. godine i ništa, gotovo čudom da je uopšte opstala na bilo koji način u našem sistemu, ali sada prvi put imamo i hangare za naše tenkove. Po tenkovima smo svakako, ako se ne varam, Milane, najsnažniji, ubedljivo najsnažniji, dakle, u okruženju, u regionu. Postoje stvari u kojima smo izuzetno snažni, to su, dakle, raketna artiljerija, tenkovske jedinice, gusaničari. Postoje stvari, značajno smo ojačali svoje ratno vazduhoplovstvo i ono što smo mi nekada nazivali protivvazdušna odbrana, to je bukvalno 20 prema 1 u odnosu na ono što smo imali pre svega 7, 8, 9 i 10 godina, ali još nije dovoljno snažno kako mi očekujemo, zato ćemo da razvijati dalje i bombarderski deo naše avijacije i lovačke avijacije, ali boga mi najsavremenija oruđe i oružje protiv vazdušne odbrane. U svakom slučaju, mnogo toga je pred nama, mi smo pravili i prethodnih dana smo radili mnogo na analizi situacije svuda oko nas i vidimo, neverovatno je koliko svi pronalaze novca, iako im javni dug dramatično raste, pronalaze novca za kupovinu oružja i oruđa. Mi kao vojno-neutralna zemlja želimo da sačuvamo svoju vojnu neutralnost, to znači da sami brinemo o svom nebu, da sami brinemo o svojoj zemlji, da budemo svoji na svome, da to na takav način prevedem. Ulagat ćemo novac i verujem da ćemo, ne želeći da učestvujemo u bilo kakvoj trci, da ćemo uvek moći da garantujemo sigurnost, stabilnost, ali i mir, jer što ste jači, to ćete imati snažnije preventivno dejstvo na onoga koji misli da bi mogao vojnom agresijom da izvrši političke ciljeve protiv naše zemlje. Tako da, bit ćemo dovoljno snažni,
dodatna finansijska sredstva značajna, veoma značajna, do sada najveća, uložit ćemo u našu odbrambenu industriju. Mi smo sinoć imali duge i iscrpljujuće razgovore i sa ljudima iz Jugoimporta i posebno smo radili na kupovini većeg broja točkaša, dakle i Lazara i Miloša, ali i naših haubica 155 mm koje imaju ubitačno dejstvo i koje mogu da pogađaju do 40 km bez greške, dakle Nora. I naručili smo, to je ogroman novac, i naručili smo najveći broj, to je do sada najveća, još nije formalizovano, ali očekujem narednih dana da to bude najveća naručbina Vojske Srbije od domaće industrije. Naravno, pošto je manje ratova u svetu, imaćemo i sa drugim kompanijama, dakle od Krušika za pre svega granate i raketnu artiljeriju, naravno Sloboda Čačak, ali i Prvi Partizan, zato što će mnogo više da vežbaju naše jedinice. I mislim da 7.62 već imamo stotine miliona metaka u rezervi, očekujemo da imamo još. Morat ćemo snažnije da proizvodimo ne samo 7.9, već 12.7 mm, jer će nam 12.7 postojati sve, da ne ide samo Prvi Partizan, nego da idu i Juzić, i nadam se da će do kraja godine to konačno da završe. Dobro, ja sam otprilike ovo govorio. U svakom slučaju, hvala vojnicima na toplom dočeku. Topo i srdačan doček je taj kada vidite da su ljudi spremni. Čestitam i komandantu Naskoviću, dakle, odlično je pripremio vojsku, ja sam ih iznenadio, za jedan dan sam tražio da bude spremno i vidim da i Srem i Vojvodina i Beograd, što se tiče naših oklopnih guseničara, nemaju zbog čega da brinu. Hvala još jedan put i izvolite ako vi imate neko pitanje. Dobar dan, agencija Tanjug, Mirjana Mitrović. Prvo pitanje vezano za novonastalu situaciju povodom izjave kosovskog premijera Avdula Kahotija. Mira, a gdje sam nešto preskočio? Vas dvojice, ja nešto nisam rekao da sam pogrešio. Novoradović. Dakle, prvo pitanje je vezano za izjavu kosovskog premijera Avdula Kahotija da će Priština sa međunarodnim partnerima nastaviti da lobira za članstvo u međunarodnim organizacijama, iako je prekid te kampanje bio preduslov za nastavak dijaloga, što je Priština i prihvatila. Pa šta će biti odgovor Srbije na tu novonastalu situaciju? Očekujete li nastavak dijaloga u Briselu? I ako dozvolite još jedno pitanje, spomenuli ste plan razvoja avijacije, a recimo hrvatski mediji pišu da Hrvatska ni za mandata ove nove vlade neće uspeti da nabavi nove migove, što nije uspela ni u prethodnih 14 godina, da su migovi njihovi, da im ističe rok trajanja, da će morati da budu prizemljeni, a da će hrvatsko nebo čuvati avioni nekih članica NATO-a. Pa kako to komentarišete? Hvala. Nije važno, se ne takmičimo, njima će da čuva neko drugi nebo, oni su članica NATO-a. Oni su članica NATO-a, utoliko njima po tom pitanju neuporedivo lakše, ali to je pitanje izbora. Želite li da vam neko drugi čuva nebo ili želite da budete svoji gospodari? Mi smo izabrali ovo drugo, da sami odlučujemo o svom nebu i o svojoj zemlji i sami imamo obavezu da čuvamo svoje nebo. Mnogo je teško razvijati posebno skupu lovačku avijaciju. Mi smo obnovili sada dobrim delom bombarderski deo avijacije. Imamo 10 potpuno modernizovanih Orlova. Imamo Super G4-ki i G4-ki koje takođe možemo da, Super G4-ki koje možemo da koristimo u bombarderskim akcijama. Međutim, to mora da bude mnogo snažnije i mnogo jače. Dakle, kada dižete bombardere, kao i lovačka, kada dižete bombardere, vi iznad njih morate air policingom, lovačkom avijacijom, ako vam bombardere idu na 2 do 3000 metara, iznad toga morate lovcima, dakle, najmoćnijim, najbržim avionima, da obezbedite sigurnost, da ti ljudi moraju da brinu samo o vatri sa zemlje, da slučajno se ne osete ugroženi iz vazduha. Tako da ćemo morati dodatno da ojačamo i bombarderski deo avijacije, lovački, i da vidimo da kupimo neke od multifunkcionalnih, odnosno lovačko-bombarderskih aviona, što znači da imaju na sebi i rakete vazduh-vazduh, da vode blisku borbu ili takozvani dogfighting u vazduhu, ali da istovremeno imaju da mogu da nose i vazduh-zemlja rakete, da mogu vrlo precizno i veoma ozbiljno da nanesu štetu neprijatelju na zemlji. U skladu sa tim, mi smo pokrenuli određene inicijative i tražit ćemo jačanje
tih naših jedinica, kao što ćemo tražiti dalje jačanje naših protivvazdušnih kapaciteta. Mi smo uspeli, ne zaboravite, kada sam postao ministar odbrane, imali smo jednu 29-ku koja je bila parkirana, jer nije bilo rezervnih delova, i imali smo dve 20 jedinice. Vi samo ste jednu malu grešku napravili, što nije ni čudo. Dama ste i niste zainteresovani, pretpostavljam, za vojsku. Oni nemaju 29-ke, oni imaju 20 jedinice. 20 jedinica, mi ćemo možda dve da koristimo za air policing, ali to... Za obuku, to nije za stvarna dejstva. To je toliko zastareo avion da nije za stvarna, nije za realna dejstva. Mi ne bismo poslali 20 jedinica u borbu. Dakle, 20 jedinicu su ljudi išli u borbu 99. Kako bih rekao, prošlo vreme 20 jedinice. Nema performanse kojima može da napravi rezultat u vazduhu. Zato idemo na ovaj 4 i 4 plus generaciju 29-ki, ići ćemo samo na bolje od toga. Da bismo, ne da bismo to prikazivali vamo, već da u slučaju, ne daj Bože, a daćemo sve od sebe da sačuvamo mir i stabilnost, možemo da odbranimo i sačuvamo našu zemlju. Dakle, zato to radimo i danas imamo 10 ispravnih 29-ki, za 2 ili 3 meseca očekujemo da imamo 14 ispravnih 29-ki. Evo, Aleksandar kaže, svi su ispravni, samo se redovno održavaju sad i tako dalje. To je, uvijek je to kod aviona, znate, morate da imate 1, 2 sa strane da biste rezervnim delovima mogli da podmirite sve ove druge. U svakom slučaju, situacija kod nas je mnogo bolja nego što je bila, ali moramo, to je mi kao u šahu, to je uvijek igra pretpostavljene odbrane i napada. Kada vidite da neko ko pokazuje određene pretenzije, naoružava se oklopnjacima, vi morate da razmišljate, ili posebno helikopterima, morate da razmišljate o mistralima ili o kornetima, o najmoćnijem oružju, ili kao što Albanci pokušavaju kada vide da mi kupimo Mi-35, oni naravno traže Ambrust i Stingere, kako bih vam rekao, logično. Sve je logično, samo je tu uvijek pitanje ko je brži, ko je jači. I to je kao partija šaha. Ne možete da pustite da vi budete samo napadnuti na kraljevom krilu i da sad kao poređat ćemo svojih, kod Tigran Petrosijan, to je mogo samo onda radi, poređat ćemo svojih 10 figura u tu liniju, pa ćemo da odbranimo, pa ćemo da čekamo. Moraš da napadaš, moraš i ti da se ponašaš na ozbiljan način i odgovoran. Tako da mislim da stvari dobro postavljamo. Imamo veoma dobro ministarstvo, imamo odličnog načelnike, imamo dobre oficire, vrlo, vrlo dobre podoficire i verujem da ćemo imati još bolje vojnike. A oko Hotija i Kosova, da, tu su tri stvari važne koje možemo da zaključimo. Pod jedan, to je da Albanci iz Prištine, da njihova reč ne znači apsolutno ništa, kao ni njihov potpis. Potpis na zajednicu srpskih opština, kao ni njihova reč koju su dali Grenelu, očigledno ne znači ništa. To je jedan. Po dva, ono što je za nas očekivano, mnogi su se iznenadili i pitali su se, pa kako je moguće da niko ne reaguje iz međunarodne zajednice, ni iz Amerike, ni iz Evropske unije. Verujte mi, nisam se uopšte iznenadio. Nisam se iznenadio ne zato što su oni oduševljeni time, već zato što na kraju krajeva za sve njih je potpuno normalno da Albanci traže dodatna priznavanja za sopstvenu nezavisnost i dodatna članstva u međunarodnim organizacijama, pa će formalno pred nama neku reč da im kažu, a suštinski im zameriti neće. I po tri, ono što je važno, to je naš odgovor. Mi moramo da pokušamo zaista da čuvamo mir i stabilnost, da ne gubimo nerve ni na koji način, a reći vam posle ovoga i neke dodatne stvari, zašto to mislim, i da pokazujemo da smo pouzdan partner, da smo racionalni ljudi, da smo ljudi koji želimo mir i koji želimo kompromis. Šta to znači? To znači da ćemo mi sada da sačekamo, da vidimo prvu organizaciju u koju oni žele da se učlane, jer možda ovo čovjek govori iz straha pred sopstvenim parlamentom, ili da vidimo neku zemlju koja bi priznala nezavisnost Kosova. U danu kada bilo šta od toga saznamo, ukoliko ih ne umire njihovi mentori, mi ćemo nastaviti sa svojom akcijom povlačenja priznanja i ja im obećavam
bit ćemo petostruko uspešniji nego oni u akciji priznavanja Kosova. Obećavam im to i garantujem im to. Samo ih molim da povedu računa, jer sve to što rade unosi dodatni nemir, unosi dodatnu nesigurnost i uvodi ceo region u jednu apsolutnu nestabilnost. I nemojte da podcenjujete Srbiju, nemojte da podcenjujete srpske službe, misleći da ćete podizanjem tenzija na jugu centralne Srbije moći da ostvarite svoje ciljeve na Kosovu. Mi ćemo da budemo mirni, da poštujemo prava Albanaca u našoj zemlji, da razgovaramo sa njima, da se zajedno sa njima borimo za bolji život svih ljudi, ali ako neko misli da će bilo kakve mirne i oružane provokacije moći da prođu i da će moći da ostvare određene rezultate, nećete taj film da gledate. Izvolite ako imate još neko pitanje. I još jedna stvar, znate, mi smo se spremili za razgovor o ekonomiji, o tome kako da ide slobodan protok robe, usluga, kapitala, ljudi, a oni su došli sa zahtevom za ratnu odštetu. To je njima ekonomija. Ekonomija je, pošto nemamo baš fabrike, nemamo baš mnogo direktnih investicija, ajde nam Beograd plati pare da bismo mogli malo bolje da živimo. Mi o tome da razgovaramo nećemo. Dakle, uopšte nećemo da razgovaramo o tome. Pa dijalog mora da se nastavi, sad ne znam kako oni to misle uopšte, ne znam ni o čemu misle da razgovaraju, kad je očigledno da im se razgovor mnogo ne mili, ako je sve što misle, ajde dođi tamo pa potpiši nezavisnost Kosova, ajde nemoj ni da nazovete. Ali naše je da uvek budemo za dijalog, da uvek tražimo kompromisno rešenje, a oni neka se busaju u prsa, neka se junače, to je dobro da njima prepustimo da mi to ne radimo. Izvolite ako imate još neko pitanje. Dragana Šorgić, televizija Most Zvečan. Ako može, vaš komentar. Dobili smo informaciju da je komandant kosovskih bezbednostnih snaga, Rahman Rana, potvrdio za Radio Slobodna Evropa da im je stigao drugi kontingent oklopnih vozila iz Sjedinjenih Država i da je ugovor o kupovini tajna za sada. Dakle, oni se naoružavaju, a dijalog baš i ne žele, koliko vidim. Pa potvrdio on, mogli ste i mene da pitate, hoćete vam kažem datum kada im je to stiglo. I da vam kažem šta im je stiglo. Hameri su im stigli i to 20. jula. Dakle, jel vi stvarno mislite da Srbija istog sekunda ne zna šta je to što njima stiže? Zato sam vam ja rekao da im Nemci nisu i vrlo teško da će im isporučivati Leoparde. Tenkove. Vrlo teško. Tako da mi znamo uvek i u svakom trenutku šta je to što oni dobijaju. I znamo tačno šta oni imaju. Hameri su lepo vozilo ovako. Lepo vozilo. Ne bih poredio ta mala vozila 4x4 sa ovim velikanima 6x6 i 8x8. Ali svakako Amerikanci, Turci, Nemci, svi oni brinu o svom čedu. I to je sve u redu. A ovo je ovako, baš lepo onako za izložbu. Izvolite ako imate još neko pitanje. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Ja ću malo o jednoj drugoj borbi, to je borba protiv koronavirusa. Dokad mislite da puštate da oboljeva dnevno više od 400 ljudi i da nam umre po 10 ljudi samo od virusa? Lekari koji potpisuju pismo Ujedinjeni protiv COVID-a, više ih je od 2000, oni kažu da je zdravstveni sistem u Srbiji katastrofalan. A i doktor Kon je 12. jula rekao da je strategija u borbi protiv koronavirusa propala i da je potrebna nova. Da li se razmišlja o promenama bar nekih članova kriznog štaba i da li se razmišlja o toj novoj strategiji i šta ona treba da nam donese? Imate još neko pitanje? Ili imate još neko pitanje? Imate li, dajte sva pitanja, izvolite. Pa ne znam, u zavisnosti od vašeg odgovora, ja vidjet ću. Nije ovo vaša konferencija za novinare. Postavite sva pitanja koje imate. Ako mi nešto ne bude jasno iz vašeg odgovora, ja dajem sebi za pravo da postavim pitanja, a vi ako hoćete da odgovorite na pitanje, hoćete. Pravo ste. Vi imate sva moguća prava, ali nemate pravo da nekoga optužujete za ubijanje ljudi. Vaše pitanje je da neko pušta da imamo više od 400 zaraženih, čini mi se da mnogo više govori o vama, o nekim drugim ljudima,
a mnogo manje o meni. Sve što sam kao predsednik Republike mogao da uradim i sve što mogu da uradim, činim u najboljoj veri i najboljoj nameri. Obezbedili smo, pa čak i u svim tajkunskim medijima, koji su direktno protiv mene i protiv naše vlade, ne možete da pronađete bilo koga ko će da kaže da nedostaju skafanderi, da nedostaju respiratori, da imamo manje ležajeva i da nismo uradili mnogo više nego u vreme tajkunske vlasti. Sve bolnice u kojima danas ljudi leže, mi smo ih obnovili, mi smo ih renovirali, mi smo ih uredili i napravili da postoje. Mi danas imamo 1030 respiratora u Krniševcima, u rezervi, dakle, spremni da se suočimo sa mnogo težim talasom s početka jeseni ili bilo kada, ukoliko bi, ne daj Bože, do toga došlo. Mi smo se trudili i upozoravali, mi preko 400 ljudi i preko 300 ljudi zaraženih imamo samo posle događaja za koje smo upozoravali da ne bi trebalo da se odigraju. Ja nisam pesimista, pošto mi se čini, bez obzira na broj zaraženih, mislim da proporcionalno broju testiranih, i kada uzmete to ne u jednom danu, jer uvek imate incident u jednom ili u dva dana, mislim da to nešto bolje ide ove nedelje nego s početka, nešto bolje krajem nedelje nego s početka nedelje. Očekujem u sledećoj nedelji dalja poboljšanja, jer nismo imali skupove od po 1000, 2000 i 3000 ljudi u prethodnih 7 do 10 dana. I uvek smo davali sve od sebe, za razliku od onih koji su davali sve od sebe da unište svaku zajedničku i jedinstvenu borbu i protiv tako opakog neprijatelja kao što je korona. Što se tiče ljudi koji potpisuju određene peticije, pa peticije uvek lako potpisati. Možda mogu da pronađem 2 miliona, 3 miliona ljudi koji će da potpisuju peticije protiv vas, ne pada mi na pamet da takve stvari radim. Pronašli ste 2000 ljudi, ali niste pronašli 33.000 ljudi koji nisu hteli to da potpišu. Samo što to nikome ne kažete. 33.000 ljudi nisu hteli to da potpišu, 33.000 ljudi koji se bore za živote ljudi. Vi ćete kažete da ne valja doktorka Vesna Turkulov u kliničkom centru Novi Sad, koja ne izlazi iz crvene zone. I to će da joj kažu Tomicini kumovi i Oliver Dulić, koji zgrće narodne pare u privatnim klinikama. I to zbog toga što sudovi jednom presude, pa drugi put presude, pa treba valjda 17 puta da presude za lopovluke koje su pravili. I svako ima pravo na svoje mišljenje. Ovo je demokratska zemlja. I da je 3000, 4000, to je, tamo su to proporcije za različite političke peticije, onako kako to stvarno izgleda u našem narodu. Ali najveći broj lekara se svim srcem bori za svoju zemlju, za svoje pacijente, za svoje ljude, a ja još nisam čuo koji su to uspešniji ljudi u našoj zemlji, od doktora Kona, Srđe Jankovića, govorimo o epidemiolozima. Još nisam čuo to ime. Ko je taj? Oliver Dulić. On je potpisao da nam on vodi borbu protiv koronavirusa. Ja mislim da je Srbija, za razliku od drugih, vrlo uspešna i da Srbija, za razliku od drugih, vodi veoma ozbiljnu borbu protiv korone sa najvećim brojem testiranih. Imate zemlje koje testiraju po 10 i 20 puta manje nego mi, pa tamo ne možete ni da umrete od korone. Kako ćete da umrete? Kako ćete znati da je neko umre od korone kad ga niste testirali? A naša borba je upravo takva da testiramo što više, da sačuvamo što je moguće više života ljudi, da te ljude pokušamo da izolujemo, da pokušamo da napravimo i da pokažemo da nam je stalo do života ljudi. Evo, ja ću vam navesti jedan primer, dragi prijatelji. Iznenadit ćete se. Sećate se laži različitih tajkunskih medija koji su govorili kako po Novom Pazaru neko skida čitulje, kako imamo nikada veći broj mrtvih u istoriji. Da se sećate toga. Pre samo nekoliko dana su to govorili. Znate li da u Novom Pazaru jun na jun, ili jul na jul, nemojte me držati za reč, imamo 16% manje mrtvih nego prošle godine. Samo da to imate u vidu. Inače imamo manje mrtvih ove godine i u julu i u junu mesecu nego što smo imali prošle godine. Zašto se ljudi više paze? I pored korone imamo manje mrtvih, manje umrlih nego što smo imali. Samo da to imate u vidu. U celoj Srbiji. Ali vam to govori o tome kad se država na ozbiljan način i kada država neće da krije broj mrtvih i kada država želi kroz testove, kroz testiranja da to pokaže. Osim što znate da govorite o frizuri,
Darije Kisić-Tepavčević i o tome šta je obukla. Imate li da kažete da je nešto nestručno? A koji vam je to pa stručniji? Još mi ga niste pokazali, ne meni, nego nikome. Nego je samo dovoljno uvek govoriti nešto protiv nekoga. Ej, mi ćemo da govorimo protiv nekoga, posebno protiv onoga koji radi, protiv onoga koji se bori. E, takvih sam se ja nagledao. Nagledao sam ih se mnogo. I za razliku od drugih neću da se plašim nikada da stanem na stranu radnika, boraca i ljudi koje sebe nesebično daju u odbrani naših najvažnijih interesa, to je odbrana života građana Srbije. Uvijek će biti na njihovoj strani, bez obzira na užasnu i jezivu kampanju koja se protiv tih ljudi vodi. Ti ljudi daju sve od sebe. Goran Stevanović, Ivana, pa po ceo dan u skafanderu, onda će Oliver Dulić da im soli pamete. I da kaže, ej, vi ne valjate ništa, ja valjam, ja sam dobar. Onaj koji za sve vreme svoje vlasti nije promenio linoleum u liftu, samo je on postao boga da ima privatne klinike. I ne valja Goran Stevanović, ne valja Ivana Milošević, ne valjaju oni, a valja on. A šta da radite? Uvijek je tako bilo i nije samo u Srbiji, na mnogo drugih mesta. Uveren sam da ćemo se izboriti i da će sledeća nedelja biti pokazati značajan napredak u brojevima. Ja sam očekivao, kao što ste primetili, pre tri dana sam rekao, naredna dva, tri dana će biti teška, a posle toga, jer tačno znam kako to dolazi, posle svega onoga što smo imali u Beogradu i Novom Sadu pre svega, a posle toga verujem da dolazi boljitak i verujem da dolazi manji broj zaraženih. U svakom slučaju, mi zaista radimo sve što možemo. Država je obezbedila da nemate nedostajućih namirnica ni na jednom mestu, da nema gužvi, redova oko bilo čega, da ne postoji ni jedan medicinski materijal, nikakva oprema ili bilo šta što bi nedostajalo. Nigde i ništa. Angažovali smo vojsku tamo gde je bilo problema, i u Pazaru, Sjenici, Tutinu i na mnogo drugih mesta. Zahvalan sam našim vojnicima, našim lekarima i svima drugim, ali sam pre svega zahvalan onim ljudima koji rade u crvenoj zoni, medicinskim sestrama, lekarima koji se bore svaki dan i koji se bore za živote ljudi, a ne traže ništa. Čak ne traže više ni zahvalnost. Jednostavno rade svoj posao najpoštenije i najbolje moguće. Ima li još ko pitanje? Kada vidimo sve ove napade na članove kriznog štaba, hoćete mi reći, šta je vaš zaključak, kakva je poenta svega toga? Sa druge strane, imamo, što se tiče aktualne situacije, najavljuju se napadi i na poslanike novog saziva Skupštine, tako je Srđan Nogo sa svojim ekipom ispred Skupštine bio sa puškama za paintball. Kakva je to poruka, s obzirom da oni najavljuju da će, dakle, napadati i poslanike kada bude konstitutivna sednica? I sa druge strane imamo Đilasovu organizaciju, pokret Ujedinjenih fantoma, koji su objavili pesmu u kojoj kažu da ćete vi kao trener biti, ali trener u Zabeli. Je li vam se to čini da Đilas želi... Što se ovog poslednjeg tiče, a slušajte, sve je to autoprojekcija. Zna on gde mu je mesto, pa onda traži nekog drugog negde, ali dobro. Valjda će doći vreme prava i pravde. A što se tiče treniranja, da vam kažem, pa i u Zabeli, i bilo gde drugo. Radio bih marljivo, radio bih vredno, trenirao bih nekoga i bio bih uspešan. I ne bih krao kao što neki drugi kradu gde god da se nalaze. E, u tome je razlika, ogromna razlika. I, ljudi, uradite nešto, pobedite na izborima, nemoj pretite više. Nemoj pretite tim puškama, vešalima i ne znam čime. I samo nemojte posle govoriti kako to režim izaziva. Neka ljudi čuju čime pretite, a to da ćete vi da bijete poslanike, da ćete da osvajate vlast na ulici. A ko mala deca, baš ko mala deca, osim što ponekada naprave veliku štetu, pošto niko ozbiljan ne računa da će nekoj budale da padne na pamet da uđe u Narodnu skupštinu, ali šta da radite? Onda morate tek da reagujete kao država i to je to. Ali da ljudi ne brinu, sačuvat ćemo mir, stabilnost, te gluposti nisu naročito važne. A ja ću stići da znate još jednu, dakle, visoku strukovnu školu na vreme da završim, trudit ću se da to bude sa dobrim i pristojnim ocenama. A gde ću ja to da primenjujem? Sve jedno. Biću u svojoj zemlji i sa svojim narodom. I neću da imam apartmane ni u Londonu, ni račune u Holandiji, ni na Malim Antilima, Švajcarskoj, niti bilo gde drugo.
i na to sam ponosan. A sve ovo od ovih hangara do svih ovih fabrika ovde, pored kojih ste prošli kad ste dolazili, sve su otvorene u naše vreme. I neko je radio za to. I danas imate manje vojnika u prvoj brigadi nego što nam je potrebno, zato što imate po 3, 4, 5% svega nezaposlenih i u Rumi, i u Pazovi, i u Sremskoj Mitrovici, i u Pećincima, gotovo u celom Sremu. Što nikada ranije nije bio slučaj. Tako da, to su stvari koje su važne. Šta sam još zaboravio, Bojan? Što se tiče napada na članove kriznog štaba, to je, šta su oni uradili? Znate, kada se neko odnosi i kada neko očekuje da vam jedna zarazna bolest bude saveznik, i kada očekujete da u političkom smislu vam jedna zarazna bolest bude saveznik, to zaista govori sve o vama. Mislite da ćete, teško im je baš da kažu da nema opreme ili da nema bolnica, pošto smo sve promenili u odnosu na njihovo vreme, uredili bolnice, renoviramo, rekonstruišemo, gradimo nove bolnice. Nedaleko odavde u Batajnici, na koliko 50 km odavde, imaćete potpuno novu bolnicu sa 1000 jedinica intenzivne nege. U Kruševcu još jednu sa 500 jedinica intenzivne nege. I sve to gradimo za 4-5 meseci. Gradi se novi klinički centar Srbije, novi klinički centar Vojvodine. Gradimo još 23 opšte bolnice. Da li će Pazar biti opšta bolnica ili klinički centar, sve jedno, ali neće biti manje od 30 miliona evra. To se sve sada gradi. Pošto to ne mogu da kažu, pošto ne mogu da kažu da nedostaju respiratori, pošto ne mogu da kažu, a kritikovali su nas i rekli da smo mnogo kupili, pa su onda opet rekli, jaoj, pa neće ih biti i tako dalje. Dakle, kao što vidite, ima ih. Ima ih i više nego dovoljno. Mi smo se pobrinuli, domaćinski vodili računa o tome, držimo ključ nad ovim i svakoga dana šaljemo u više bolnica respiratore po Srbiji gde je potrebno. Imate 22 bolnice u Srbiji koje nikad respirator nisu imale, danas imaju respiratore. A neću da govorim o drastičnom povećanju kapaciteta Mišovića, Zemunske bolnice, gradske bolnice na Zvezdari, koje su uzgred sve apsolutno renovirane u prethodnim godinama. Ranije je to ličilo bukvalno na ruine i na đubre. U pravom smislu te reči. Pošto to ne mogu da kažu, onda ajde da napadamo krizni štab. Jer oni nam nešto skrivaju. A šta skrivate kada imate 12.000 testiranih? A one koje hvalite imaju 1.000 testiranih. A šta mi tu možemo da sakrijemo? Tu može sakrije samo onaj koji ima 1.000 testiranih. I mrtve, i bolesne. I da vodi u stvari političku bitku. Mi ne vodimo političku bitku. Mi vodimo bitku za živote i za zdravlje ljudi. I tako ćemo da nastavimo. Oni neka vode političku bitku. Hoćete vam kažem kako im ide ta politička bitka sa svom ovom hajkom. Pošto smo sad dobili i terensko, najveće terensko istraživanje. Jedine agencije u Srbiji koja to radi. Ide im tako da su sa tih 5,5% pali na 4,5. Ponovo. Neće narod to. Neće narod protiv svojih lekara i medicinskih sestara. Neće narod protiv svoje države. Jednostavno neće. To što vi mrzite, taj krug vam je sve uži. Samo je vaša energija i vaša homogenizacija sve jača. A normalni ljudi se sklanjaju od vas, beže od vas. Neće da ulaze u to vrzino kolo. Vrzino kolo mržnje i suprotstavljanje državi u svemu i po svakom pitanju, nadajući se da sad dolazi neko vreme za 2, 3, 4 godine pa će neka nova vlast. Neki ljudi kao da ništa ne razumeju. Kao da ništa ne razumeju, ali šta je to da radim? To je demokratsko pravo i uvek će štititi demokratsko pravo svakoga da izgovori šta želi, da se okuplja gde, kad, kako želi, sve ono što oni nama nisu dozvolili. Pa su zbog toga i likvidirali Ranka Panića i krili smrt Ranka Panića jer nam nisu dali da šetamo do Radio Televizije Srbije. Jedan jedini put, a ne svaki dan, kao što mi njima dozvoljavamo. Ali dobro, to je sve. Ja mislim da ljudi na kraju krajeva u Srbiji sve razumeju. A da stajem na stranu političkih neradnika iz različitih političkih stranaka protiv vrednih ljudi, protiv vrednih lekara, Pelemiš ne valja, malo se suprotstavljao varioli veri. Nije imao strah čovjek da se suprotstavi varioli veri, da leči ljudi u vreme variole vere. On ne valja, ali dobar Oliver Dulić. Ajte, molim vas, to neću da prihvatim i u tome neću da učestvujem. I ponosan sam. Nikada nema tog pritiska
Zato sam im ja rekao, postoji jedno rešenje za sve njihove probleme. Ovim je sve bez veze, gubljenje energije, ogromne pare troše na svoje tajkunske medije, ogromne pare troše na sve živo. Ovim ljudi rešite to na drugačiji način. Ovako da naterate normalne ljude da prihvate i da učestvuju u tome zajedno sa vama, od ta posla nema ništa. To je to. Hvala ljudi. Mogu da vas zamolim, imaću dosta događaja od srede pa tamo do nedelje, tako da vidjet ćemo se i odgovarati na sve. Momci, vama čestitam još jednom na hrabrosti, na požrtvovanosti, na ljubavi prema vojsci Srbije, prema našoj zemlji u celini, a mi ćemo da gledamo da i plate napreduju, a i da imate još bolje oružje i oruđe. Hvala još jedan put, živela Srbija!